Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatak koji glasi izračunati površinu i uglove romba ako je visina 2 puta manja od osnovice i iznosi 4,2 cm. Slika vredi više od 1000 reči, dakle nacrtaćemo jedan romb. Njegove stranice su dužine a, dakle potrebno je da izračunamo površinu romba. Potrebno je da nađemo njegove uglove, dakle nepoznato je alfa i nepoznato je beta. Ako znamo da je visina 2 puta manja od osnovice i da iznosi 4,2 cm, dakle dato je da je visina 4,2 cm, osnovica je 2 puta veća od te visine, dakle osnovica će biti jednaka 2 puta h, odnosno to će biti 2 puta 4,2, odnosno to će biti jednako 8,4. Potrebno je da nađemo koliko je alfa, koliko je beta, dakle ovo a nam je 8,4 i ovde je a isto 8,4, visina je 4,2, ovde je pravi ugao. Ja sad mogu ovaj trog ovde da izdvojim i negde sa strane da bi to bilo lakše za posmatranje, dakle ovde je pravi ugao, ovde ćemo imati 4,2, visinu i imat ćemo stranicu, odnosno hipotenuzu ovog trougla da je 8,4, potrebno je da nađemo koliko je ovo alfa. Primenjujemo osnovne trigonometrijske funkcije, uzet ćemo da je sinus ugla alfa jednak naspravnoj kateti, to će biti 4,2, prema hipotenuzi, hipotenuza je 8,4, odnosno sinus alfa će biti jednako 4,2 i 8,4. Možemo da podelimo sa 4,2 i gore će nam ostati 1, dole 2. Tražimo ugao alfa kada je sinus jednak 1/2, dakle alfa će biti jednako arkus sinusu od 1/2. Alfa će biti jednak uglu od 30 stepeni, ako je alfa ugao od 30 stepeni, drugi ugao paralelograma će biti jednak 180 stepeni minus alfa. Dakle, drugi traženi ugao, odnosno beta, će biti jednak 180 stepeni minus alfa, jer znamo da su alfa i beta uporedni uglovi, dakle beta će biti jednako 180 stepeni minus 30 stepeni, beta će biti jednako 150 stepeni i potrebno je, nakon što smo našli uglove alfa i beta, da nađemo i kolika je površina. Površina se traži po formuli a puta h. Površina se traži kao a je 8,4 puta h, to je 4,2. Površina će biti jednaka. Ajmo negde sa strane to da pomnožimo. Ja ću uzeti digitron ili možete i ručno. Znači imamo 8,4 puta 4,2, to će biti jednako 35,28 cm2 i dobili smo kolika je površina, to je rešenje našeg zadatka. Pozdrav!